Dobar dan. Je li to na odmor? Da. Šta je ovo, neka nova kontrola? Stomačna patrola. Proveravamo da li ste poneli probiotik na putovanje. Poneli, naravno. A probio drops kapi? To smo poneli za dečicu. Je li to sada obavezno? Nije, ali se preporučuje za svaki put. Hvala. Srećan put. Šta koristite kod kuće, ponesite i na put. Probiotik i probio drops, da sa stomakom nema problema i da putovanje bude uživanje. Hemofarm. Dobro jutro. Raspored za danas. U 10:30 imate sastanak sa odborom. U 11 časova sastanak sa klijentima i molim vas nemojte zaboraviti u 15:11 za čestitati svojoj majci rođendan. Koliko godina puni? Fantastično. Nego javite vašem mužu da pokupi dečju školu. Ovo su predmeti za danas. Koji kafu pijete? Odličan izbor. Znam kako će lakše da pregoram ovaj dan. MR PVC sistem. Proizvodnja PVC, alu, alu drvostolarije i aluminijumskih fasada. I na kredit sa 4% godišnje kamate. 011-848-2552. Čista kuća u jednom danu. MR PVC sistem. Kada pijete antibiotik, treba vam probiotik, ali ne bilo koji. Uzmite jedan, a dvostruko vredan. Probiotik Forte ima dvostruki efekat na crevnu floru. Uništava loše bakterije i njihove toksine, obnavlja crevnu floru unošenjem dobrih bakterija i time uspešno sprečava stomačne tegobe nastale primenom antibiotika. I zato uz svaki antibiotik, probiotik Forte, Hemofarm. Hoćemo po još jednu? E, ja ne bih smela. Vozim. Ma nek ide život. Samo po još jednu. Ajde. Dobro, ajde nek ide život. Imate li vi živeli u telefonu? Taksi, izvolite. Vožnja i alkohol ne mogu zajedno. Postupajte mudro i odgovorno. Za našu današnju gošću govori se da je uvek umela da napravi dobru atmosferu, ma gde da se nađe. Danka Novović, nekada poznati spiker u Dnevniku na RTS-u, seća se tih dana sa radošću, ali i dozom nostalgije. Iako sada nismo u kafani, već u vinoteci Wine & Pleasure, naše raspoloženje je u skladu sa okruženjem. Vi ste zaista pravi gost emisije koja pre svega priča o ženama i vinu. Ja sam u svoj na pravo mesto. Da, vi ste na pravo mesto. Mada više ne idem baš tako kao nekada. Ja inače sam ljubitelj kafane, mislim da je kafana jedna sjajna, pa mogu reći institucija. A sve su u kafani događa, ali nisam, priznam, nisam znala za ovaj ambijent. Jako se lepo osjećam, divnih ima flaša, divnih i cena, ali nisam znala da toliko ima sorti vina. Mada nisam nikad bila neki previše baš ljubitelj vina. Volela sam tako onako malo onaj da rezi, slatkaste, recimo šampanjac sam volela. Više sam volela žestoka vina, ali kada ovako pogledaš ova divne etikete, ove divne flaše, onda prosto poželiš da malo probaš onako da kakva su ta vina, eto. Evo i danas ćemo probati nešto po vašem ukusu, nadam se. Dobro. Kad završimo ovaj razgovor. Naravno, da budemo pijani. A, da, da, naravno, tamo vam posla, pa i u kafani, bez obzira na raspoloženje. Ali znam se, dopada mi se naziv emisije Vino i žene. Lady of Wine. Jer toliko je pesama o ženama napisano, tako i o vinima. Tako da to ima neke, nešto zajedničko, vino i žene. A jedno od pesama za sva vremena koja se i danas sluša na mestima dobre muzike, iskreni Bojem Toma Zdravković posvetio i otpeo našoj sagovornici. Ipak, Danka je neko vreme bila ljuta zbog toga, a evo i zašto. To je tako nezrelo, u stvari, što sam ja bila ljuta. Razlog je bio samo da me ne povežu da sam ja u ljubavnoj vezi sa ovim Tomom, u stvari uopšte nema veze. I on nije bio taj čovek, on nije bio napasnik, on je bio samo, imao je dušu, imao je emociju, imao je, on je bio pravi Bojem, voleo je žene, voleo je vino, voleo da popije, voleo sve što je lepo. Da tako? I onda dok sam ja to malo, kratko je to trajalo, sam shvatila i on sam rekla, Bože Danka, budi zadovoljna i srećna,
toliko žena ima na svetu kojima su napisane pesme, pa rekao i tebi, eto, i ti si u toj grupi. Iako je u penziji, Danka je i dalje aktivna. Na snimanje naše emisije došla je sa jednog drugog snimanja, gde opet čita vesti, ali ne ove današnje, već iz budućnosti, u emisiji Veče sa Ivanom Ivanovićem. To je moj ambijent, ja se divno osjećam u tom dnevničkom, jer kad me Ivan je angažovao, onda sam ga ja pitala kako ću ja to, te vesti iz budućnosti, čitat ćeš kao da stvarno si u dnevniku, da čitaš prave vesti, ozbiljne vesti. I ja to volim. Celog života sam bila u dnevniku i to je dobro. Provedi u jednom, nemoj da menjaš da radiš ovde, pa radiš svašta. Uopšte svaštarenje nije dobro za našu profesiju. I ja sam tako se dobro osjećam u tim vestima iz budućnosti i mislim da tu postoje neke granice, nije preterano, nikog ne vređa, duhovito je tako. I baš se dobro osjećam i hvala Ivanu što me pozvao, eto, mislio na mene. Na pola sata od Beograda i 3 km od Mladenovca u selu Rajkovac ispod Kosmaja nalazi se porodična vinarija Pantić koja je za kratko vreme uspela da se probije na konkurentno srpsko tržište vina. Veliki uspeh na samom početku za ovu vinariju je i zlatna medalja prošle godine za barikirano vino Presto Barik. Kako jedan mlad čovjek kao što ste vi uđe u ovaj posao i zavoli vino? Iz ljubavi. To je definitivno i definitivno to je tradicija. Jer je deda imao vinograde. Ja kao mali sam išao u te vinograde, pomagao dedi i ocu. I tu su stvari stvorila ta ljubav prema vinu i prema vinogradarstvu. Onda smo ja i otac odlučili da proširimo te dedine zasade. I krenuli smo, znači, pre 5 godina smo posadili 2 hektara. Posle još godinu dana smo posadili još 3 hektara, tako da sad ukupno imamo 5 hektara vinograda. Vi ste jedina ozbiljna vinarija ovde u Mladenovačkom kraju i vi ste neka vrsta čuvara tradicije, kako kažu. Jeste, jedini sam, pošto su u Mladenovačkom kraju i bili vinogradi, ali je definitivno posle ratova i ostalo, ljudi su to krčili i sadili voće. Ja sam taj odlučio da nastavim tradiciju i da posadim vinograde. Vi ste nekad živjeli u Beogradu, preselili ste se ovde, upravo zbog toga. Jeste, da. Živjeli smo u Beogradu, u osnovnu školu sam završio i tamo. I vratio sam se baš zbog te ljubavi prema vinogradarstvu i mom selu Rajkovac. Vratio sam se sa svojim ocem i da nastavimo tu tradiciju. Ali u ovom poslu je i vaša sestra, vaš zet i cijela porodica. Da, ovo je porodična, znači vinarija, svi smo uključeni podjednako. I svi se trudimo da dajemo sve od sebe da bi ovo uspjelo. Vina koje ovde pravite su, kažu, izuzetno kvalitetna. Ko je najviše zadužen za to? Pa svi, ali počeo od zemljišta, od svog te nešto posebno što ima ovaj kraj kod Kosmaja. I naravno pokušavamo da svake godine napravimo i slično vino, ali to sve zavisi jer mi imamo svoje grožđe i samo svoje grožđe pravimo vino. Tako da zemljište, sunce, sučni dani, mi kao mi, tehnolozi, svega pomalo. Sorte koje ste izabrali su i neke uobičajene, ali i autohtone. Jeste, imamo belu tamljaniku. Sa njom smo onako baš ponosni jer je vrlo malo. I definitivno, ako budemo se širili, a što je plan vinarije, više ćemo da idemo na tamljaniku i prokupac. I ova vaša vina imaju veoma zanimljive nazive, dobili ste i puno nagrade. Jeste, baš za Presto smo u Beču osvojili zlato od 12.000 vinara iz 40 zemalja. Tu je dogovor rozet, osvojili smo srebro. Na Beovajnu imamo 2 srebra i bronzu, celokupni pobednici u Novom Sadu, tako da vrlo onako mala vinarica, ali smo već krenuli velikim stopama. Da, nazivi su priči nikad kraja. Ja i sestra smo se dogovorili da više idemo na neku tu stranu, dogovor, monolog, dijalog i tamljanika trač, da tračarimo. I našoj priči nikad kraja. I našoj priči nikad kraja, naravno. I upravo tako naša priča se nastavlja. U okviru vinarije postoji i velika degustaciona sala koja može da primi 120 osoba, a koju osim za sopstvene potrebe porodica Pantić iznajmljuje i za druge prilike. Nije lako odlučiti se između vina koja sami pravite, ali Uroš je pristao da ipak odgovori na ovo za svakog vlasnika vinarije teško pitanje.
Definitivno to je Barik Presto od Merlot Cabernet i Tamljanik Trač. To su nekako moja dva favorita, u stvari favoritove vinarije. Bez obzira kakav je vaš ukus, u vinariji Pantić sigurno ćete i vi pronaći svog favorita. Ajmo da se vratimo na neka prošla vremena. Kako se ranije slavilo, kako se sada slavi? Prvo vreme u kojem smo se mi i živjeli i družili je bilo vreme poštovanja pre svega, ljubavi. Mi smo voleli prave kafane. Tada je skadalija bila prava. Danas kad uđem ja ne prepoznajem skadaliju, nažalost. Bile su kultne kafane u Beogradu. Jedna Madera je bila Madera, obična kafana. Danas to više, ja više nisam otišla u Maderu. Klub književnika u koji smo mi dolazili vrlo kasno, jer smo mogli posle trećeg dnevnika kod čuvenog Ive da dođemo i dva noću. To je bila jedna obična kafana, ništa ekskluzivno. Bilo je, ja volim inače te obične proste, kad kažem proste kafane. Ne volim sve bohemske kafane. Ovo sa ovim neonskim, to, danas imate, moja kafana, ja volim taj, kako zove, to je u Osvrtu, jedna naša kafana je bila i divnog mog prijatelja Gage Nikolića, pokojnog, to je Potkovica, koja je jedna mali, tako jedna, ali ko šećer. Volim taj Tabor koji je već od 35 godina, koji je takođe, ima još onu patinu, od kako je, kad je počeo, i tu vrstu kafana volim. I ako i dan danas negde odem otprilike u taj kafane idem. Ranije se drugačije i pilo. Pio se špricer, je li tako? Da, to se pio, to blagi, onaj špricer sa onim običnim vino, neko, ne znam kako se zvalo to, banatski rizling, na primer. Pa se sa vodom, da može više da se popije, jer mi smo sedeli, znali smo da osvanemo, jel? Ja imam jedna anegdota sa pokojnom Duško Kalanj, mi se vraćamo u 6 ujutru, ono guža, ona gleda onako pa kaže, Bože Danka, kako kažu da smo mi Selendra? Pogledajte koliko naroda na ulici. Ja kažem, Duška, taj narod ide na posao, a mi se vraćamo iz kafane, onako svečano, kao obučeni, šta je znam. Tako da se pilo se, taj špricar se pre svega pio, to na muškarciju. I mogli su mnogo da popiju i da se ne napiju. A žene? A žene su onako od meni je bile. Mnogi su u to vreme, recimo, eto opet Duška, pošto smo se mi družile, vermut, to je kao žensko piće, ja nikad nisam, moram priznati, vermut pila. Ja sam volila pelinkoc i možda tako neku dobru rakiju. Nisam volila viski, moram priznati, ali kad je dobra rakija, domaća. Domaća, da, sve domaće. Da. Samo domaće. Prošlog vikenda je u Beogradu održana vinska manifestacija Wine Jam Terroirs sa idejom da se posetiocima vino predstavi na drugačiji način, kroz priče o značaju autohtonih sorti, ali i različitosti, zavisno od porekla, odnosno podneblja sa kojeg dolaze. Na jednoj od radionica koja je bila posvećena prirodnim vinima Srbije učestvovalo je 6 vinarija: Plavinci, Maurer, Sagmeister, Bojan Baša, Todorović i Bikitski, a dvojica najmlađih učesnika podelila su sa nama svoje iskustva u ovom poslu. Malo je nas proizvođača koji pokuša da radi na prirodni ili na organski način, ali mislim da ta svest raste polako i kod proizvođača i kod konzumenata, tek u suštini treba da dođe. Kod mene ta svest vuče iz mog primarnog posla koji je ekologija, pa nekako sam onda to prebacio i na vinarstvo. Prirodna vina zahtevaju to da nijedne godine nisu ista, rade se sa minimalnom intervencijom čoveka, a taj teror pogotovo doprinosi tome da budu različite iz godine u godinu. Ja sam student Poljoprivrednog fakulteta u Zemunu, to sam nasledio i mislim da to ima ogroman potencijal, prvenstveno u Srbiji, a kasnije da pokažemo svetu šta mi možemo imati. Kada detinjstvo provedete u vinogradu, onda je to ljubav koja vas prati kroz ceo život, bez obzira da li ste muškarac ili žena. Moja sagovornica zbog toga sa posebnim emocijama doživljava svaki deo mesta gde se rađa grožđe, a uspela je da ostvari i svoj san i napravi svoja vina.
a tamo gde se spajaju zemlja, sunce i ljubav, ne može da ne dođe i do zlata. Potičem iz vinogradarske porodice i od detinjstva sam u vinogradu. Prosto znam svaki list, svaki miris. Vinograd kada cveta, to mi je najljepši deo, onda širite opojne mirise i te specifične ukuse koje sam ja htela i želela da prinesem u bocu, kao što sam i uradila. I koga je trebalo ubediti? Pa najpre sebe i naravno muža koji me podrža u svemu tome. Danas imate vinariju koja je dobila i nagradu, je li tako? Vaše jedno vino je dobilo nagradu. O čemu je reč? Reč je o Merlou koju je osvojio zlato u Bergamu i to nam samo daje satisfakciju da idemo dalje, da smo na pravom putu. Moja vizija je da napravim tako dobra vina, da uvijek budu poznata po kvalitetu, po ukusu. Ne maštam o nekoj velikoj količini, to je nekih 20.000 litara godišnje. Tako vidim sebe u budućnosti i trudit ću se da idem prema tom cilju. Uzmite sve što vam život pruža, treba probati svako vino, neko treba pijuckati, a neko treba popiti do kraja. U to ime živjeli. Živjeli. Pozdrav. Za Danku Novović i po njenom priznanju kafana je bila posebno mesto. Mesto gde su se dešavali važni životni događaji. Mi smo jedna divna bila redakcija, to je taj političko-informativna redakcija koja se družila i pravila te novogodišnje dočeke, pa smo putovali, pa baš je bilo lepo. Sretnem tamo svog muža budućeg, sasvim stvarno slučajno, a ja koja uopšte nisam bila udavača, nisam volila da možda se udam. Ja sam prvo želela da stvorim sebi, ja volim tu nezavisnost svoju. I svakoj ženi kažem danas, udaj se kad sve stekneš svoje, posao, novo, mada danas je drugo vreme. Ja sam žela da imam svoj stalni posao, žela da imam svoj stan, da ne zavisim od muža. I onda je vreme prolazilo, kako su godine išle, sve ti je teže i da se zaljubiš i da onda nađeš manu kod svakog, ono, pre kad si mladi ne misliš, zaljubiš se i sve ti je lepo. Mama moja, koja je u posljednje vreme je govorila ono, Danka, stano, ćeš ti sudaš, bre, godine idu tako. Ja kažem, ma pusti me, Jelena. A onda je poslije mi je govorila, ti ne želiš da sudaš, jel? Ja kažem, ne, izgleda da ne. Ali eto, to vam je sudbina, to je, sve se u trenutku događa, i ljubav velika, i brak, samo sve je trenutak u životu. Tako i kod mene, taj trenutak. I bili smo 20 godina u braku i tako smo se onda lepo razveli. On je moj divan prijatelj sada. Nažalost, nismo imali dece, to je ovako jedna... Veoma žalim zbog toga, ali dobro, ne može čovjek sve da ima. To je jedini moj neuspeh u celom ovoj... Eto. I još nešto moram da kažem da... uvijek kad me novinari pitaju šta je vaš najveći uspeh, ja kažem... Najveći moj uspeh je to što sam ostala normalna, što nije lako. To zahvaljujući koliko sebi, toliko i majici moje. Opet ja moju majku pominjem koja je bila jedna divna žena, koja je govorila, nemoj da se mnogo zanosiš. Shvati to kao svaki drugi posao, tebi će biti lakše i ti ćeš se bolje osjetiti i bila je u pravu. Tako da sam jednostavno, u moje vreme naša popularnost nije bila kao sada. Nas su više poštori, čak su tako poštovanje da ti neko priđe. E šta mi se događa? Sad mi se događa da me svi, ja sam rekla, mene ću ureći, jer ja ne mogu da prođem ulicom da ne prilazi. Ja od Danka vi, kad ste ja opane, pa divno izgledaj ponovo. I ja onda sad ne znam kako da se ponašam. I vičem, jao hvala, lepo je to čuti, to je moja rečenica. Pa, hvala što je, baš hvala, pa ne znam. Šta da kažem drugo? Šta dobro, drugo? Lepo je to čuti. Lepo je to. Ali ja mislim da preteruju, ali dobro, vjerojatno je narod su želao nekih tih likova, nekada nešto ono što smo mi bili, možda, pa je to sada tako. Ali dobro, nije loše, lepo je to. Ne
nedavno je na prvom takmičenju somelijera balkanskih zemalja Vuk Vuletić osvojio prvo mesto. Vuk već ima prošlogodišnje priznanje za najboljeg somelijera Srbije, a u martu sledeće godine predstavljaće našu zemlju i na svetskom takmičenju u Briselu. A koliko je prakse potrebno da se osvoji jedna takva titula? Zaista je potrebno puno prakse, radimo svaki dan po više sati, po 8, 10, 12 sati radimo sa gostima, radimo razne degustacije, razne večere degustacione, tako da mnogo prakse stoji iza ovog dostignuća. Kako ste vi kao tako mlad čovek uspeli da uđete tako rano u svet vina? Ušao sam u svet ugostiteljstva pre 10 godina, ja imam sada 27 godina, a u svet vina sam ušao aktivno pre 4 godine kada sam završio obuku u udruženju somelijera i od tada, ajde da kažemo za jedan kratak vremenski period, za samo 4 godine, ostvario sam mnogo dostignuća i mislim da je suština i da je tajni recept tog mog dostignuća u stvari ljubav prema poslu koji radim. Kako se somelijeri pripremaju za svetska prvenstva? Pripreme su izuzetno obimne i zahtevne, svakodnevno učenje pre svega, jer bez teorije koja je, da kažem, koja je suvoparna, čitanje knjiga, raznih knjiga koje su i po 600-700 stranica, pa do onog lepšeg dela, a to su degustacije, kada se dođe do finala jednog od takvih svetskih ili evropskih ili kao sada što imali balkanskog prvenstva, kada se dođe do finala, sve je u praksi, sve je u praktičnom delu i u setup, odnosno postavka je kao jednog velikog restorana gde imate goste koji su stvari sudije koje vas ocenjuju i sve onda vodi ka tome da ste vi somelijer u restoranu i da je ta scena vaš restoran s tim što imate preko 100-150 navijača u publici koji svi gledaju vas i malo vam podižu onaj pritisak i trema je na visokom nivou. Osim što je bila veliki veseljak, Danka je poznata po tome što je i sama umela da zapeva i napravi dobar štimung. Pa možda je prilika za to i u ovom trenutku. Ja sam znala dosta pesama, ali nisam reči. I moja divna, moram i to da ispričam, moja divna prijateljica Beba Lončar još iz detinjstva, mi idemo kod nje na Brač, ona je tamo kuću imala. I onda muž je bio Dalmatinac, taj prvi muž, i onda ona mi kaže, kupi mi pesmaricu jedne godine, kaže, molim te, nauči reči. Ja sve pesme znam, ali ne znam reči. Nauči da pevamo naše pesme lepe, kaže, dosta mi više onih dalmatinskih, tako. I ja naravno ne naučim i danas znam jednu desetak pesama i znam reči. I ja sam volila te gradske, starogradske pesme, čak sam nekad na Niškom festivalu, čak sam i učila, koji je volao da peva strašno, Rade Šerbeđija, onda kaže, ajde Novovićka, otpevaj onu, kako beše, onda mi pevamo Ima dana ili tako, ne znam, Bolujem ja, boluješ ti. I te starogradske pesme, ja to volim, ja ove danas novo komponovane, niti volim, niti to slušam, niti znam nijednu pesmu. Samo te stare pesme, ja volim, ja sam malo rocker, ja sam volim rock'n'roll, volim jazz, evergreen, taj stari, tako. A ove nove pesme ne znam. Tako da ja, ono, ima dana kada ne znam šta da radim. Kako veše dalje reči, ne znam. Ili, bolujem ja, boluješ ti, volujemo od ljubavi. Onda znam, evo tu znam malo. Zapevala sojka ptica, misli zora je, aman, aman, misli zora je. Ja sad nemam visine, nož mi je zapušen, a nekad sam bila čak i sopran. Kad sam bila mlada, jako mogla sam, strašno mi je visine. Sad nemam visine, sad sve dublje i dublje. Da li poželite da ste možda karijeru gradili u tom pravcu? Ne. Volim što sam ovo radila, ja sam volila taj svoj posao, jer taj naš posao je u stvari jedan fantastičan posao. E pa, u zdravlje. Živjeli našim gledalcima i sve. Cele noći lutam ulicama pustim Danka,
ljubav, najveća na svetu odavno.